Ovdje ispred Srpskog telegrafa i republika.rs. Milena, evo, možeš ti večeras prvo pitanje da postaviš našim zadrugarima ili sad ćeš nam ti otkriti kome konkretno. Da, hvala Anči, hvala. Dobroveče, zadrugari, a možda nekom i dobro jutro. Ćao, Milenice, dobra, Milenice. Zdravo, Miće moje, si dobro. Kako si mi ljepoto? Dobro, dobro. Uvijek si lepa kao Lutka Bonarka. Hvala ti, hvala ti. Ovako, ja bih volila da vidim Gruju. Legendo, srećno, izdrži. Hvala. Dobro večer ili dobro jutro. Pa, kako god, dobro večer ili dobro jutro. Kako si? Držim se. Vi? Dobro, hvala na pitanju, mi smo dobro. Ali moram ovako da ti postavim pitanje. Kada ćeš da prestaneš da praviš žrtvu od sebe i kada ćeš da shvatiš da to žene ne vole i da prestaneš da stalno kukaš kako je Mima bezdužna, kako ti radiš ovo, kako radiš ono i stalno sažaljevaš samog sebe? Ja ne pravim nikakvu žrtvu od sebe, niti mogu ja da budem bilo kakva žrtva posle onog što sam ja uradio ovdje. Pa tako deluješ, tako deluješ. Pa baš zbog toga. Možda baš zbog toga i radiš to toliko. Zbog toga te i pitam zašto to radiš. Možda u stvari... Ali ja njoj samo objašnjam situacije kako se odvijaju u našem odnosu, gde je totalno ona, da kažem, bezosećajna u mnogim situacijama prema meni. Nema taj osjećaj za mene da me povređuje. Koje su to situacije koje tebi najviše smetaju? U kojim je ona to situacijama bezdušna? Ne želim uopšte da se vraća na te situacije, zato što je ona neko ko mi govori da joj ne ponavljam situacije. Pa ja želim da se vratiš na te situacije. Pa ne mogu da se setim. Pa kako sad? Sad si kontradiktoran. Kako ne možeš da se setiš? Kontradiktoran, evo kažem, ne želim da ih ponavljam. Pričaš stalno o nekim situacijama, a sad kao ne možeš da se setiš, mislim, ja te lepo pitam da mi odgovoriš na pitanje. Ako ti gledalci primete isto što i vi, onda oni znaju kako su to situacije, onda oni slušaju i gledaju o čemu ja pričam s njom, tako da meni je bitno da ona zna o čemu je pričao. Mima, ajde, molim te, ustaniti. A ja ne mogu napraviti nikad žrtvu od sebe, nikako, niti pravim žrtvu od sebe. Pa ja ti kažem da praviš, jer to tako deluje. Možda radiš baš iz tog razloga što znaš što si uradio svojoj porodici i svima. Ne pravim, nego pokušavam da joj objasnim neke stvari kako bi trebala da ima iole osjećaja za mene, gde ona posle i dođe kad sabere sve to sa strane negdje i kad sagleda situaciju, kad joj kažem kako izgleda, kako deluje, šta radi ovo i ono, onda ona dođe i dođe iz dupeta u glavu i onda kaže da, u pravu si, sad kad pogledam, bolje jeste to tako kako ti pričaš, ja sam takva kakva sam, eto, pokušat ću da promenim te neke stvari kod sebe, gde ona nekad ih promeni, ali to traje kratko i onda opet, eto, po starom te neke stvari se dešavaju. Pa dobro, možda nekad i kaže to što kažeš, ali puno puta i ne misli tako kao ti. Ona je neko ko meni kaže da treba da ju kažem šta mi smeta, ja prvo nisam ni teo da pričam, to što smo razgovarali to pre neki dan. Ona je rekla da, da, trebaš da mi kažeš. Onda kad ja kažem, onda ona jednostavno nekoj ko ne trpi kritiku na svoj račun nikakvu i zato dolazi do tih situacija. Evo onda kad se spusti lopta, kad se malo smire te strasti i taj bes i sve to, onda ona kad sagleda tu situaciju sa strane, onda kaže da, u pravu si, kao što je bilo na klipovima nekim prikazano nešto, pa onda dođe sa strane i kaže ja to nisam videla tako u tom trenutku, eto, ja sam radila iz inata neke stvari, a nisam bila svesna da ono sve što si mi pričao, da si bio u pravu, da samim tim prvo škodim sebi, srozavam sebe, a posle i tebe i naš odnos i sve to. Jednostavno vidi kasnije te situacije i onda kasnije dođe i kaže mi da sam u pravu, a u tim trenucima se ponaša tako kako se ponaša. Dobroveče, Mima, i tebi. Dobroveče. Znači, ti sve pogrešno vidiš. Odnosno, radiš nešto i onda na kraju shvatiš da si sve pogrešila i da je Gruja za sve u pravu. Mislim, kako drugačije da shvatim ovo? Pa jesi, ja mu na kraju krajeva uglavnom kažem da je u pravu. Eto, te neke situacije koje ona navede gde ja, na primer, obratim se nekome kome je noć pre toga, što sam ja, eto, na primer, ostavila otvorena vrata od sobe, pa je bilo svetlo tih 5 minuta, pa mi je neko opsovao i mamu i svašta nešto u tom trenutku, gde ja sutradan nastavim sa tom osobom da pričam, gde on jednostavno ne može da shvati i nema razumevanja za to da neko
ako mi ne opstuje nešto, da ja sutra da normalno razgovaram. I onda ja njemu kažem, ok, bio si u pravu za to i tako te neke situacije slične. Zato što nikad ne dira prva nekog, niti je krivo. Zato što on uvek meni kaže, ti si nekog ko nisi ovde nikada prva nikog ni vređala, ni prva krenula na nekoga, bilo šta, nego uvek dopustiš da tebe neko izvređa, da ti kaže bilo šta loše i ti da prećutiš ili... I onda nakon toga ja pričam s tom osobom kao da ništa nije bilo. I on meni to zamera i onda kaže da nemam dostojanstvo, stavi to i onda ja njemu kažem ok, bio si. Sve ću onda produbljivati, ali kako... Gro, molim te malo jače, ne čujem te. O njoj priča, Milena, o njoj šapući. Pa ne, čujem da je šapući stalno, mislim... On je dobitno 24. A što radiš to? Što stalno je? Prošli put kad sam ja ispitivala ti stalno nešto šapućeš, Mimi. Sufliraš šta treba da kaže, pa zna ona valjda šta treba da kaže. Pa znam šta će biti, ako... Ne, nebitno, okej, ja savršeno dobro znam šta pričam. Zato ja kažem, upravo si za sve. Ne želim da se upliče neko... Jel ne misliš to? Mislim. A misliš da si... Zato ja kažem, upravo si za sve i to. Znaš, malo deluje, možda kao da je ironično. Pa delo ironično, da, delo ironično. Kad god si ubacivala neke treće osobe u temu, znaš kako se završavali, znaš da sam i onda i ja produbljivo tu temu, jer želim da razjasnim sve od A do Š, tako da kako god ti želiš. Ne, ne delo ironično, nego delo je da jednostavno sad nećeš da se svađaš i ono kao važi, upravo si, sve okej i to je to, eto, tako delo je. Pa da, uglavnom ne želim da se svađam, ne želim da više da dolažem. A znači ne misliš da nisi u pravu, samo dakle ne želiš da se svađaš? Ne, nego ne želim da dolazimo više u te situacije da se svađam. Pa to i kažeš. Ti razumiješ što ti devojka šta ti pita? Da, da, zato sad sam rekla, ok, neću pričati, neću produbljivati više tu temu, zato sam rekla u pravu si staću. Da, pitate uopšte za situacije naše, da li... Pa mi smo ovde upravo zbog toga da produbljujemo teme i da pričamo o raznim temama. Prosto moramo da produbljujemo teme i da pričamo o raznim temama. Zašto bismo nešto krili, mislim? Ne, ne krije se ništa, ali ako želi da ubacuje treće osobe, ako želi da se vraća na svaku situaciju, vraćat ćemo se na svaku, ubacivat ćemo svakog, a posle znam šta će da mi priča, razumeš sa strane, što si sad spominjao, to što si mi ubacivo neku priču, eto, za ovog, ja znam savršeno šta pričam, ona kako god želi, možemo i tako, nije nikakav problem. Pa mislim, treba da i se ispriča sve, zato ste i ovde, zato ste i prozvani da pričate, mislim da prosto sve prečešljamo što se kaže. Dobro, ti smatraš i da je Gruj u pravu kada ti kaže da si bezdušna, pošto je on za sve u pravu? Pa on dosta puta mene tako spušta u nekim situacijama. Uvek sam ja kriva za sve. On ne vidi neke situacije gde je on, na primer, kriv i onda tako okrivi mene i onda uđemo u raspravu ko je kriv. A šta sad? Šta sad? Ja tebe spuštam. Ako neko nekog ponižava i spušta ovde 8 meseci, to si onda ti. Kako mogu ja tebe spuštiti? Ne, juče je bila poenta priče, sad ću da kažem, na nominacijama, kada sam ja nominovala i kada sam pričala, kada sam imala izlaganje za... Ne, prvo je bilo, počelo je tako kada je on pričao vezano za Sanju, gde on mene provukao 5 puta. E, ja sam njemu to, rekla sam, ajde, pusti mene, nemoj mene da spominješ, ne želim da me svađaš sa nekim, da ja ulazim u rasprave i tako. Gde ja kad sam ustala, on je meni posle toga zamerio ako što sam ja pričala nekako, on je mislio da ja spuštam loptu sa njom, da je to uvlačenje, da se ona uvlači meni, da se ja uvlačim njoj. Ja sam već i rekla, niko nije spuštao loptu, niti spuštam ja loptu. Ok, ja sam stekao pogrešno. Kao ona je spuštala, kad sam ja bila nominovana, kad imala izlaganje, ja sam juče isto spuštala loptu, kao ona se meni 3 dana dodvorava da ja ne bi nešto, ne znam ništa šta. I onda on kaže, onda dođe u situaciju gde kaže, meni pričaš sa strane drugu priču. Ja kažem, to može sada da zvuči, pošto si ti pre toga rekao, si Sanja, nije ni bitno, sada ne spominjem te situacije. Ja sam rekao ono što iznetu za stol. I onda kažeš, meni si pričala drugu priču van crnog stola. Ja kažem, to sad može da se protumači, da sam ja pričala, ko zna šta, možda čak to što sam ja nju rekla u afektu. Ne, možda se protumači, zašto sam sve već 3 puta... A to su te neke situacije gde sam ja rekla, ma ona me ne interesuje i tako te neke priče, neću da se družem više s njom. Što uopšte, što sam ja to pričala milion puta kada se posvađam sa njom, da, to sam rekla i stojim iza toga. Ali to nije... Ali tako rekao, mislim da si iznosila par dana pre toga i onda dolazi za crnim stolom posle par dana i totalno nešto drugo. Zato meni nije bilo jasno. A tamo posle da ona meni ne zna pričala neke te stvari što je iznošeno za stolom, to što je iznošeno između njih dve u svađi. Ok, možda u afektu, ali moje je da sam ja čuo to u tom trenutku. Da, ali samim tim što on kaže, samo kao nemoj da ja pričam šta si ti pričala tu sa strane, ti samim tim
dovodiš mene u situaciju da ja više u tebe poverenja nemam. Da ja više neću imati, da ja više neću imati tu slobodu da ja tebi nešto kažem, da znam da ćeš ti kasnije to da ustaneš i da pričaš o tome što sam ja tebi rekla. Znači ja samim tim gubim poverenje u tebe. Ja isto tako gubim poverenje u tebe da kad meni pričaš sa strane da me voliš, da planiraš nešto sa mnom, možda pričaš sa strane drugo nešto. Ja isto tako daješ mi za pravo da to mislim. Da, ja jesam rekla milion puta da ja kada se posvađam sa tobom, kao što me lažeš za Sanju, daješ mi za pravo da me lažeš za mene. Da, ja kada se posvađam sa tobom, pričam uvek da neću više biti sa tobom, da me ne interesuje. Koliko puta sam došla, sednem tu kod Ane na krevet, ja njoj uvek i pričam, neću više biti s njim. Ovo ona gde ona kaže, ajde Mima, tu sad treba da ti ja pričam nešto, neke stvari, ti ćeš sutra da se pomiriš sa njim. Tako da, u suštini... Sad ću objasniti. Ajde šta, ajde objasniti. Gledaj ovako, pričaš ti o nekom gubljenju poverenja kao što si ti meni... Ne, ti si meni iznosila mišljenje o njoj. Posle tri dana iznosiš drugo mišljenje ovde. Kako si ti poverenje izgubio? Ja kažem samo, nelogično mi je da meni pričaš... Ja sam sve to... Tako isto, sad ću ti reći da si kontradiktorna, samo malo. Ja nisam mogla da kažem da Sanja meni, ja sam spomenula i od početka. Pa ubacujem zato što sam ovde i zato što treba da pričam. Zato što je to bio problem, oko toga smo imali problem. Da. Mi smo 5 sati nakon toga imali vezano za tu situaciju problem. Da. Zato što Mila isto tako, ona meni kad priča o Sanji sa strane, i onda iznosi ovde drugo mišljenje, isto tako mi daje za pravo da ja pomislim da meni kad priča za mene sa strane, me laže, a negde sa strane iznosi drugo mišljenje. Zato je meni bilo čudno juče, zato sam ja tako drago. Znači, stavljaš me po znak pitanja, mi stavljaš to što pričaš meni sa strane i što iznosiš drugde negde. Ja i to kažem. Kako onda ja ti verujem kad za mene nešto pričaš? Ako ne mogu ti verujem sad da pričaš za nekog drugog meni pozitivno ovde, to jest negativno ovde pričaš pozitivno. Ali ja uvek kada sam pričala, rekla sam da smo mi napolju imali lep odnos i to sam i pričala juče na nominacijama, da smo i prošla sve i svašta i da je bila prema meni napolju dobar prijatelj. Da, ovde jednostavno, ne znam šta se ovde desilo, katastrofa i što se tiče i našeg odnosa i svega. Tako da nas dve, ja ne mogu da kažem, ona meni ovde nije ispala dobar prijatelj. Ona je ovde meni izgovarala stvari što... Njena reč ima... Ne, vezano za nju lično. Pa vezano i za mene, Sanja, isto neke situacije. Pa u svađu sa njim nisi trebala mene da provlačiš, trebala si sa njim da imaš... Ako već imate svađu sa njim, a ne... Hodi prema tvojim prijateljicama. To što njemu ne odgovara što ja govorim o vašem odnosu, tačno onako kako jeste, o njegove ličnosti, to je već neki drugi problem. Ja sam pokušala i tebe i njega, ali to jednostavno... E sad ovako da je pričala juče, na primjer ovo sve što je rekla, iskreno mišljenje i ono što jeste činjenice... Ali ja sam to sve i juče nekako... Ja ne bi ništa rekla. Ja sam to i juče rekla. Sanja, sam ja to i učerekla. Kad sam ja tek ustao i kad sam počela se iščuđavim i da mi Ivana pitala što mi nije... On je ustao na pol mog izlaganja i krenuo je da priča. Ja nisam ni završila do kraja. Ne, upusto svih onih pohvala, hvalospeva i osmeka. On je neko ko mene uvek prekine na pola, ne dozvoli da ja završim do kraja, nego on već krene, nisi ovo, nisi ono. Pa ja nisam ni završila. Ne možeš da me napadaš za nešto, ne znaš ni šta sam želela na kraju da kažem. Da li Marijana i ja smo se krstili i smijali u istom trenutku zato što znamo šta nam priča, kažem opet sa strane, kako je evo ono što je nabrojala. To ona meni kaže sa strane, ono što je na početku nabrojala, ništa više od toga specijalno. Eto, te neke mane i ovo i ono, i kako nije dobar prijatelj, i kako ne žele se družiti s njim i ovo i ono, kako je radi u glavi spletkara i džabu. Da, jesam, pa ona... Ja jesam, ja sam to rekla, ja sam za nju to rekla milion puta. Sad potrebno da ja pričam o... Ne razumem. Ništa, okej. Ne razumeš ti. Daješ mi za pravo onda da mislim, kad meni pričaš o meni... I ti samim tim... Kad meni o meni pričaš nešto sa strane, daješ mi za pravo da ja mislim da meni prodaješ lažnu priču, a da drugima pričaš drugačije. Jer meni si pričala za Sanju jedno... Zamis kako je vama, mi svoj dan slušamo ovo i ništa ne razumemo. Zamis kako je vama. A ovde ovaj drugo. I ti meni isto to samim tim daješ za pravo da ja tebi posle toga ne verujem ništa, zato što svaki put ustaneš i kažeš, e, meni si rekla sa strane to i to. Zašto imaš potrebu? Ako ti i ja pričamo, samo zašto imaš potrebu kad ustaneš da spominješ uopšte takve stvari? Zato što ti opet kažeš, zašto sam se zabrinuo, da li si takva i u odnosu sa mnom? Automatski si mi dala za pravo da se zabrinem da li i meni sa strane pričaš jedno, lažeš me, a onda drugde pričaš drugo, razumeš? I ne misliš tako. Daješ mi za pravo, zato sam odreagovao. Reci, Mima, sve sa šta ima. Dobro, ali on misli za tebe, Mima, da si ti bezdušna. Čula si šta je rekao. I da ga spušta stalno. Da si ti u stvari ta koja ga spušta, sad je to rekao. A ne on tebe, kako si ti rekao. Ona sama kaže za sebe da je ona tako, da. I da će da gleda da to promeni. To sama rekla meni x puta.
da je bezosećena, da je takva i prema svojima. Ako treba da pričam sad detalje šta mi je pričala, da imaju i drugi ljudi utisak. E, opet on, evo šta on priča, šta on radi. Jesi rekao da drugi ljudi imaju utisak? Pa eto šta ti radiš. Šta pričaš, što si tu pričala pred kamerom? Ja više u tebe poverenja nemam, niti ću ti bilo šta pričati. Baš, dogovoreno. Takođe nije u tebi. Nemojte sad da ja pričam šta ona meni priča. Ne, ja kažem, da si mi pričala, da si ovo... Sad kad ti ja ulazi u detalje i priča, e. Ne u detalje. Šta, e. Ovo što si pričala, i kažem, sama si rekla za sebe da si bezdušna i bezosećena. Jer su neki ljudi isto... I ti dođeš i ovdje kažeš, ne, sada ja pričam situacije koje si meni pričala, šta si ovo, šta si... Ne, situacijeno, kažem da su ljudi... Što imaš ti potrebu uopšte da spominješ takve stvari ako sam ja tebi to pričala? Prvo, nemoj da vičeš, ti se dernješ ko svakog dana, što se dernješ, spusti glas. Kažem da je ona sama za sebe to izjavila. Da, zato što me on dovede u tu situaciju gde se ja tako ponašam. On izazove to u meni da budem i bahata i bezobrazna. Onda i drugi ljudi isto to izazivaju. Eto, samo tako ću reći. Okej. Ja pričam o nama. Znači, on izaziva to u tebi. Devojka, pita za tebe lično kakva si. Da li si bezosećena i razumeš? Ja kažem da si ti sama za sebe rekla. On misli na to zato što... Ali ona je sad gruo rekla da ti to izazivaš u njoj. Ali onda i drugi ljudi izazivaju zašto je ona rekla da je generalno takva u životu, ali me razumete? Ona je rekla da je generalno ona takva. Znam je na što on misli. On misli na situacije kada mu je neko vređao porodicu, gde se ja s tim osobama obratim, na primjer, sada da dam primjer, Sanja mu je nešto rekla i ja sam od nje tražila juče aceto, na primjer. On kaže, je li moguće da si ti sada njoj tražila to, a znaš šta, da je ona mene vređala i onda, je li ti nemaš osjećaj za mene, je li moguće da si takva? I ona dođe posle i kaže, da, to sam sve radila iz inata. Eto, opet dolazimo do tog njenog inata koji je koštao ovu celost. Ne, za to ti nisam rekla uopšte da sam to radila iz inata. Zna se šta sam radila iz inata, šta ne, ovo nije bilo apsolutno iz inata. Okej. A može i Sanja da ustane, da i ona prokomentariše ovu situaciju? Da, mogu.